Ovako su učenici trećeg razreda osnovne škole Olga Milošević iz Palanke poželeli svojim drugarima širom Srbije početak drugog polugodišta sa svojom učiteljicom Slađanom Spasić. U svim obrazovnim ustanovama na teritoriji Palanačke opštine drugo polugodište počelo je u skladu sa nastavnim planom i programom. Osnovna škola Olga Milošević, interesantno je bilo na početku videti kako su prvaci proveli raspust i kako njima izgleda početak drugog polugodišta. Bravo, Nađa, ti si rešila jedan zadatak. Reci nam, šta je ovo bilo? To je lepo biti, možeš da recituješ i da pišeš kao neke pesmice. Čekaj, ovo je zadatak iz matematike, je li tako? Da. U vezi čokoladica. Mhm. I je li tačno što kaže učiteljica? Tačno, da. Kaži mi, jesi prvi dan u školi posle raspusta, jesi jedva čekala da pođeš u školu i kako je bilo na raspustu? Pa, ja da sam čekala da dođem u školu i bila je lepo na raspustu. Si su želela drugovi drugarice iz škole? Da. I kako ti izgleda prvi dan? Pa, lepo. I sviđa mi se što sam sa drugaricama i drugovima i učiteljicom. Prvaci ponovo u klupama posle zimskog raspusta. Reci nam, kako si ti provela raspust i kako je bilo, si se lepo odmorila i kako je sada prvog dana u drugom polugodištu? Super je bilo kad sam se odmarala i čitala sam bukvar, tako mi treba, tako nam rekla učiteljica. Ja sam se lepo odmorila. Si igrala, bilo i vremena za odmor, za zabavu? Jeste. Sada u školi, kako je prvog dana, nije teško, nisi zaboravila ono što si naučila u prvom polugodištu? Nisam, ja sam sve dobra, pametna sam. Prvi dan drugog polugodišta i u osnovnoj školi Olga Milošević, kao i svim obrazovnim ustanovama i na teritoriji Smederevske Palanke, a i na teritoriji Srbije. Evo nas ovde u jednom odeljenju prvog razreda gradske osnovne škole Olga Milošević. Sanja, reci nam, počelo je drugo polugodište, sve se odvija po planu, vidimo, nastava ide, deca su zadovoljna što su ponovo u školskim klupama. Naravno, prvo želim da čestitam početak drugog polugodišta svim učenicima i nastavnicima i nadam se da će postići još bolje rezultate nego u prvom polugodištu. Ovako, prvog dana je bilo baš zanimljivo zato što je prvacima ovo bio prvi raspust, tako da je prvi čas protekao onako u priči zato što su jedva čekali da vide drugare, da ispričaju šta im se dešavalo. Ja se nadam da su svi učenici uspeli da se odmore, ali da su imali vremena da pročitaju nešto zanimljivo, što se pokazalo da prvaci i jesu. Tako da je današnji dan baš uspešno prošao. Imate sada dva radna nastavna dana, potom ide onaj dan državnosti, ponovo pauza. Treba da uskladite ovu prvu nedelju, taman kad se uhvati ritam rada, opet sledi mala pauza. Znate šta, to je za prvake posebno teško, međutim možda će i dobro doći da se uhvati ritam ovog drugog polugodišta, tako da dva dana rada, dva dana pauze, ali dobro, krećemo pravi neki rad, očekujem tek sledeće nedelje, da se obnovi ono što smo učili i da krenemo u nove radne pobede. Jesu svi na broju? Nije bilo problema oko bolesti? Nije, sva deca su zdrava, koliko sam i sa kolegama pričala, nema problema, tako da smo krenuli u punom sastavu ovo drugo polugodište. A učenici trećeg razreda kažu da nisu zaboravili nastavno gradivo i da su srećni što su ponovo u đačkim klupama, ali i što će se družiti sa drugarima iz svog odeljenja. Miloše, da ti čestitam na odgovoru. Kaži mi, iz kog vremena ti si odgovarao? Iz prirode i društva. I šta ti pitala učiteljica? Pa, pitala me za vode i to. I? Znao si? Pa, da. Koji su to omiljeni predmet? Pa, omiljeni mi je fizičko. Kad se igraš, je tako? Kaži mi, prvi dan u školi posle raspusta, kako si proveo raspust? Pa, lepo smo počeli sa fizičkom i zadovoljan sam. Je bilo vremena i za igru, i za društvo, za druženje? Da. Si se želeo drugova i drugarica? Da. Učiteljice? Jesam. I kako izgleda prvi dan ovde? Pa, lepo. Što ste radili danas? Jeste pričali kako ste proveli raspust? Pa, nismo baš, malo smo učili. Nina, prvi dan drugog polugodišta... Kako izgleda u školi? Jesi se želela drugova drugarica? Pa jesam, mi smo se danas malo igrali, učili smo, pričali smo, kako smo proveli raspust i tako. Kako si ti provela raspust? Si bila u Palanci i si išla negde? Pa bila sam u Palanci, išla sam kod bake i deke. I kaži mi, kako je bilo vremena i da malo obnoviš gradivo, malo si se podsjetila, si čitala nešto za raspust? Jesam. Koju knjigu? Pa čitala sam lektiru i malo sam učila prirodu. I sad drugo polugodište?
koji je tebi omiljeni predmet? Matematika. Od 25. februara idemo na opštinsko takmičenje iz matematike. Si to posebno spremaš? Da. Si bila do sada na takmičenju? Ja sam na školskom. I sad hoćeš da budeš bolje nego što je bilo prošli put? Pa da. Još jedna učenica trećeg razreda sa nama. Tijana, je li tako? Tijana, kako tebi izgleda prvi dan posle raspusta? Pa lepo, zato što sam videla drugare i učiteljicu. Kaži mi, više voliš letnji ili zimski raspust? Letnji. On je duži, tako? Da. A sad je bilo snega za vreme raspusta? Pa malo. A bolje bi bilo da je bilo snega? Da. I kaži mi, sad ovaj prvi dan, jesi spremna došla u školu, jesi malo obnovila gradivo za vreme raspusta? Jesam. Kaži mi, kako si ti zadovoljna ovdje u školi, drugovi, drugarice, učiteljica? Koji ti je predmet omiljen? Šta najviše voliš u školi? Najviše volim matematiku i likovno. Lepo crtaš, da? Da. Šta najviše voliš da crtaš? Pa, ponije, Sunđer Baba. Životinja, tako? Da. Danijele, srećan ti početak drugog polugodišta. Kaži mi, si se odmorio za vreme raspusta? Da. Šta si radio? Učio. Sve vreme si učio, pa dobro, igro si se malo. Učio. Kaži mi, si si igro s drugarima, si bio negde za vreme raspusta ili kod kuće bilo? Kod kuće. I kako si zadovoljan? Je li mogu raspust još neki dan da traje? Da. Ili si se uželio školu? Uželio se školu. Dakle, dva dana nastavna u drugom polugodištu, a potom nova pauza. 15. i 16. februar, dan državnosti u Srbiji, se praznuje. Sledeći raspust za osnovce i srednjoškolce je 13. april, takozvani prolećni ili uskršnji.